Ekspoze je vrlo sličan ekspozeu koji smo imali pre dve godine. On je pun detalja, pun raznih brojeva i praktično pun obećanja, i ako se vratimo na dve godine nazad, vidimo da mnoga, odnosno većina od njih nije ispunjena. Recimo, pomenuću samo jedan interesantan detalj koji se ponovo pojavljuje sada, to je zakon o poreklu imovine. Mandatar je obećavao taj zakon 2012. godine. Pa smo onda takođe negde sredinom 2015. godine čuli da će do septembra biti urađen. Čak je bio javni nalog tada ministru financija da to uradi obavezno tamo negde do 15. septembra. To se nije, nažalost, desilo. Dakle, niste slušali šta sam govorio oko zakona o poreklu imovine, jer zakon o poreklu imovine nisam ni pomenuo u ekspozeu. Juče sam ga pomenuo i juče sam rekao da ga nisam pomenuo u prvom ekspozeu, ali da sam o tome govorio kasnije i da sam veoma nesrećan što tako nešto nismo uradili. A šta ćete, svako se češe tamo gde ga svrbi. I prvo čega se dočepao, to je zakon o poreklu imovine.